Opa! Ja sam ostala u ovom filmu muzike, zaista. Dobro veče, dragi naši gledaoci televizije Sloboda. Srećan vam Božić. Hristos se rodi, mir Božiji i takođe srećna slava svima koji slave Sveti Stefan, koji je danas slava, srećna slava i da bude srećno i beričetno. Prvenstveno da smo živi i zdravi, da zaboravimo sve loše trenutke što su se dešavale prošle godine, koja nam je svima onako, mislim da će nam svima ostati u najgorem sećanju, ali evo, krenula je nova godina i posle Božića ja se nadam da ćemo uz Božiju pomoć prevazići sve te probleme i da će nam biti mnogo, mnogo bolje. Ja vam svima sa našom celokupnom ekipom želim puno zdravlja, sreće, ljubavi, uspeha i napretka. Uz Božiju pomoć nadamo se da će biti mnogo, mnogo bolje. Večera sa nama, moram prvo da predstavim mog dragog muzičkog urednika naše televizije. Iako se prvo dame predstavljaju, ali ja se izvinjavam, dragi je moja duša, s leve strane mi je ovde. Hvala, uvek, tako da, ti moja. Dragi Domić, večeras će biti s nama. Hoću, naravno. On je naravno muzički urednik, dobrodošao. Hvala. Ali pošto je ostalo ono nezaboravno veče koje je bilo u čast mog rođendana, gde tako si je ti ukazao nama svima čast da zapevaš, ti si rešio ponovo da obraduješ naše gledalce. Naravno, sad ovaj put da ih obradujemo za slavu. Lepo za sve one koji sede kući i uživaju sa svojom porodicom. Ja sam odlučio i večeras da dođem u televiziju sa mojom dragom koleginicom. Evo, ja ću da je najavim, Mirjanom Šišić, moja jedna divna i jedna izuzetna koleginica. Takođe mi je velika čast da ugostim, ako može, kamera prema ovim izuzetnim muzičarima. Pa evo, ovako ponaosob. Prvenstveno bih se zahvalio mom velikom prijatelju i kolegi Momiru Jovanoviću, najboljem violinisti u Srbiji, a i Evropi, a i svetu, Boga mi. Tako da, evo, jedan veliki aplauz za njega. E, i ništa manje, naravno, njegovom divnom orkestru. To je gitara, čuveni Zlatko Jovanović, Zlatko. Zatim harmonika Veljko Nikolić. I klavijatura, evo, za klavijaturu će Branka da... Znam i zašto. Ja dobro ne vidim, do duše, i ovaj live program imam Trijum narode. Ali klavijaturu moramo posebno. To je taj live program, evo, i ja nekada imam tremu, a tremu imam zato što sam pogrešila kada sam čitala ime. Dragi je napisao, do duše, i Dragi mora na popravni za rukopis. Mada inteligentni ljudi imaju loš rukopis. Hvala. Ali kaže, napisao je klavijatura, Siniša Nikolić, Singer. Ja rekao, jel swinger? Kaže, Dragi, nije swinger, singer. Ja onda rekao, jel ko singerica, asocijacija, mašina? Sedela sam za mašinom, šila sam to. Ali, kaže, Dragi, ne samo singer, onda je ono kao engleski singer, pevač. Mislim, ne znam, ja uvek tražim neku asocijaciju. Ali šta god da je bio swinger, singer, singerica, nebitno, bitno je da si izvrstan klavijaturista i svaka čast. Tako je. Znači, to je jedan poseban orkestar kog ćemo imati priliku da slušamo u ovoj emisiji, da uživamo ovako svi zajedno i naravno da ćemo da pevamo najlepše pesme koje su ikada napisane, baš ovde specijalno kod tebe, Branka, u televiziji Sloboda. Pa evo, ovako, dosta poruka stiže. Evo, prati nas već preko 400 gledalaca, tek smo počeli.
opet kažem dobroveče, dobrodošli na televiziju Slobodu i da propratim samo malo, pošto mi radimo ovaj live, da imamo interakciju s publikom, da propratimo šta kažu ljudi. Ljudi pozdravljaju voditelja Vuka, to je taj live, Vuk nije tu, ostao je Lenština kući, kaže slagao me da će doći, kaže majstori mu rade, ajde da mu verujemo, ali neće se tako lako izvući kada dođe. Vuče, Vuče, Bubolenja. Kaže puno pozdrava za Šapčane, Branku i Domića, pozdrav Šapčanima također. Kaže, neka peva dragi Domić, ako može, neka peva ova kuća. I ako može, da me pozdravi. Stefan Đukić kaže. Da ga pozdraviš i da otpevaš to. Evo, kaže, za Stefana Đukića idemo jedna strofa, neka peva ova kuća, onda ćemo... Možeš da sačekaš samo još da ne bi puno pričali. Ja ću reći par pozdrava i želja i kad krene muzika da krene. E, ovako, znači za Stefana Đukić neka peva ova kuća. Nataša Filić, veliki pozdrav, naša stalna gledateljka, kaže može pesma Moj sokole Mile Kitić za mog sina Stefana. Danas mu je i imendan, naravno da može. A što ne bi moglo? Kaže, neka otpeva dragi Domić. I sad, Miro, najbolja si. Evo, pohvale od Marka. I naravno, Đorđe, nudista. Đorđe, Đorđe, nije emisija nudizam. Ovo je muzičko veče. Na OnlyFans idi, tamo imaju čarape i sve ostalo. Zalutao si ili slušaj muziku i poruči pesmu. Pozdrav. Ajmo. Ajmo, momci. Nek se kolo zaigra, hajde okše digni čašu, nek je kuća vesela. Neka peva ova kuća, nek je braka vesela. Neka gori, neka vruća, nek je kuća vesela. Ova kuća puna sreće, puna sreće i veselja. Ova kuća dočekala uvek dobrog prijatelja. Ova kuća puna sreće, puna sreće i veselja. Voli
dušo moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvek grliti, ljubiti, hajde srećo moja, zakuni se ti, da će naša ljubav večno trajati. Hajde srećo moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvek grliti, ljubiti, hajde srećo moja, zakuni se ti, da će naša ljubav večno traj. I daj mi lutko jednu noć, pa da vidiš pravu moć. Daj mi lutko jednu noć, pa da vidiš pravu moć. Daj mi samo jedan dan, da ostvarim sebi sam. Daj mi samo jedan dan, da ostvarim sam. Očina, ja sam prava močina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Dajte da vidimo tu lepu pevačicu, niste pogrešili, uživo je još lepša, a još lepše peva. Izvoli Miro! Zadovoljstvo mi je da sam ovdje sa vama. I izvoli nama takođe. Evo jedna ženica koju sam videla ovdje na malom ekranu, kaže poželi sreću drugima. Da, tražili su i od Seke. Reči o ovom našem orkestru. Nemo, ajde, sve, što oni smiraju. Ipak je to taj live i čuje se sve, pa razumite, dok se pevači i orkestar dogovore šta će da pevaju. Ja bih samo rekla da je orkestar Momira Jovanovića najbolji orkestar kod nas, a i u dijaspori, da sviraju samo sa najpoznatijim i najboljim pevačima i imenima. Nekada su svirali i sa Šabanom Šaulićem, sada sa Snežanom Đurišić, sa mnogim našim velikim zvezdama. Najtraženiji su u dijaspori, najplaćeniji, a to se vidi i čuje iz priloženog, jer svaka čast, bravo mom. Thank you.
saznati da li ću ikad i kog tako ljubiti. Poželi sreću drugima kad nema moje prija i nek se niko ne desi ono što je tebi poželi sreću drugima kad nema moje prija i nek se nikom ne desi ono što je tebi meni ono što je tebi meni. Bravo! Branka! Mene je dirnulo u srce i inače volim tu pesmu, a ti pevaš fenomenalno. A orkestar, kako zvuče, ljudi. Nemam reči. Sve onako ja bih, pliva. Ja moram lepo da vodim, ali ja bih igrala sve vreme. Tako da srce mi igra. Svaka vam čast i još jednom veliki aplauz. Dragi je pričao, zaista sve pohvale je rekao. Ali dok ne čuje, čovjek prosto ne može da veruje, ali to je zaista tako. A evo i komentari od naših gledalaca su upravo takvi. A sada, dragi moj Domiću, ajmo one prelepe tvoje dvojkice koje svi vole, princ i princeza, tri može anđela. Ajde, miks, može, može. Da miks, čujemo princ, princeza, malo tri anđela, ajde. Ja može bih da nađem princa, ti princezu. A tri anđela će nam pomoći da se to ostavi. Aj Bože! Yeah.
Nikolić. Moja sina dva ista su koja, čerka prava lepotica, tatina je miljenica, za nas daću sve. To je taj Veljko Nikolić, Momir Jovanović, Siniša, Singer Nikolić i naravno naš Zlatko Japanac Jovanović. Da, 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 ja tako se šira. Ja ne smijem više da se javljam jer meni se osladio Singer samo tako. Branka se okomila na Singera i nema. Ja ne znam, kolega, ako može pošto... Ja ne znam da se javljam, moj sokole, jer sve permutujem reči, moj to je to. Moj sokole, ptico moja mila, jel može ta pesma, pošto je Nataša imendan... Nataša Pilić iz Niša, naša stalna gledateljka, veliki pozdrav za nju i njenog sina Stefana, kome je danas imendan, i tražili su pesmu od Mileta Kitića, Moj sokole. Također Jelena Stevanović kaže pesma o Drago, gde je sunce. Pozdrav Jeleni, isto stalna naša gledateljka. Ima pozdrav Beograd, za Dragana Ristića, Ričija, volimo te, veliki pozdrav. Miljana Golubović kaže posebno pozdrav za zeta Momira. Ako može pesma Svilene bombone. Znači, Miljana Golubović pozdravlja zeta Momira. Pozdrav, pozdrav za taštu, veliki evo, neka pozdrav. Neka makne Momir tašti, molim vas, ako ajde, može. Ajde, Momire. Malo... Evo, Momir se javlja, pozdravlja taštu. I bit će pesma Svilene bombone, još kad bi bile prave bombone da se zasladimo. Ajmo ovako, znači, Moji sokole. Pa sam onda video da ima i Beograd za miru, znam za jedan grad. Znači, idemo Moji sokole pa Beograd. I jeste, idemo. Ima i Aspirin i Beograd, ima tu svega pesma od Goce, Kreze, Slika. Ima još dosta poručbina. Poruke idu brzo, razumite, ako nešto preskočimo, da, da, to je šta normalno. Da radimo. No, evo ja ću da počnem, može? Da. Evo, Zlatko. Tako je, Zlatko. Ptico moja mila, ko je tebi polomio krila? Moj sokole, ptico moja mila, ko je tebi polomio krila? Polomila je me ljubav stara, da ne kaže s kime ona vara. Polomila je me ljubav stara, da ne kaže s kime ona vara. Gnezdo. Moj sokole, ti visoka zvezdo, ko je tebi porušio gnezdo. Sad je kunem s ovom mojom tugom, prevari me sa najboljim drugom. Sad je kunem s ovom mojom tugom, prevari me sa najboljim drugom. Ceca, za miru. Jer beše Božurove. Znam za jedan grad, zove se Beograd.
zagrli me, ali ima i drugih lepih gradova širom Srbije. Tako da treba posvetiti malo svima pažnje. Šabac. Šabac. Novi Sad. Da, Novi Sad. Pošto imamo ovde još par pozdrava i poručbina, samo bih podsjetila, molim vas za taštu, nemojte da zaboravite svilene bombone. Zete, nemojte da se zaborave svilene bombone svilene i čokoladu bombone. Jednu uspu da kupiš. Evo, jedan instrumental za taštu. Stižu i prve uplate, bakšiš, šta je ovo? Da vam kažem, mi smo narodna televizija, siromašna televizija, sirotinja. Tek smo počeli. Do duše ja, ali imamo veliko srce i dušu i to je najbitnije. Do duše ja vidim, kaže 49, sad vidim RSD, ja, obradova se, reko, nije li neka veća valuta za orkestar, za pevače, da se malo ali nešto... Ali čekaj, oni to mogu i da uplate, šta? Može, ovo je... Ne, a kako? Ne. Pa ja ne znam kako je ovo napravljeno.
To znaju tehničari kao donacija. I kao ja... i mogu da nam kao uplati. Dole stoji na časkanju, ko želi on uplati. Da, ko želi da častuje. Da, to. Ali evo, dobili smo prvi 49 dinara, pa imamo za žvake. A čekaj, a onaj dinar je verovatno otišao na neku proviziju. Ja? Ne znam. Ali je simpatično. Mislim, hvala. Hvala, hvala. A ko je uplatio? Digitalni produkti. Ovaj digitalno ko da radi za Gatesa, brate. Šta je ovo sve se digitalizovalo? Na kraju ćemo digitalno, ne znam šta će biti, dragi, na kraju digitalno. Pa digitalni seks još je ostao da bude i ništa drugo. Pa, dobro, pa i toga ima izgled. To će se prvo... Mašinu neku da izmisli. Pa šta je ovo, ljudi? Ja, ovo je uživo program. Ja volim sve uživo. Da se peva, nema ništa bez uzajamne interakcije. Drugačije kada se gleda, drugačije kada je uživo. A kako je krenulo vreme, digitalizovat će nas, brate. I ja mislim da će biti digitalizacija, dragi. Neka bude, samo da... I kad se tuširamo. Samo da se lova ne digitalizuje, sve će pa biti evo dobro. Digitalizuje, kako se ne digitalizuje. Evo pare 49 dinara, brate. Mislim da onaj papirni znači, da postoji. Znači, a ne znam kada ćeš diđi. Čekaj, a to je, znači to stiže... Preko YouTube-a, da li će da nam uplati i kad ovoj zadnji. Šalimo se, naravno, malo, još jednom da ponovim, nek je srećna slava Sveti Stefan, srećni vam praznici, ali ima jedan dobar vic, ja sam dragog tagovala, nije to vic, kada je počela korona i sad kaže kako pevači uzimaju bakšiš i stoji jedan sa onom mrežicom za ribu i pružio mrežicu, a ovi kao iz daljine stavljaju bakšiš, tako da ovaj... Ja sam tagovala ta dragog, jer mi je on omiljeni pevač, šta da radim, ja nisam mogla drugog da tagujem kad nemam pa drugog naravno, omiljenog. Ja sam ti najbliži. Ti si mi prijatelj, ali ovaj, bilo mi to simpatično. E, a to je propo ove digitalizacije. Tako da ako se produži ova korona, morat ćemo samo digitalno. Šta je tu je? A, da, evo još jedna uplata, 49 dinara. Hvala, digitalni produkti, nemojte više, bit ćemo prebogati. Onda ćemo prestići medijske magove ovde u Srbiji, šta ćemo posle. Ovaj, već upadamo u oči kao ozbiljna konkurencija. A mi smo samo jedna siromašna narodna televizija. Šalimo se da ste vi živi i zdravi, samo da smo živi i zdravi. Da ima sreće i ljubavi, sve će drugo doći. E sada, ajde da ispunimo od moramo da ispunimo pesmu za našeg stalnog gledaoca Đorđa, mog nudistu, od Vide Pavlović. Kako, dragi, ide ona pesma? O, dao je 250 dinara, dragi. Opa, već smo 350 dinara. Bože, pesma za mog prijatelja, sam sam. Dok te ljubi drugi neko. Ajde, prvo, može... Može, ali prvo da ispoštujemo pre... Da ispoštujemo samo hvala, brate, digitalni produkti, svaka čast, evo pevači su... Biće, evo ovako, dobiti. Idemo jedna strofa specijalno za Jelenu, moja pesma Gde je sunce, pa zatim ćemo jednu strofu... Za Đorđa, Vida Pavlović. A evo, od Vide Pavlović ćemo pevati pesmu Pusti me da živim, pusti me da volim. Strofa, hoćeš ti to isto? Strofa. I onda strofa sam sam. Eto, da povežemo. Evo, tako. Kaže Branko Vujović, imate li neki račun za uplate vašoj televiziji? Ako može, pošaljite mi broj. To će sve tehničari strofa, da urade, ja pa nisam u toku. Evo mu iz ljubavi. Za dušu. Če, uživo. Sunce
odvanjava. Gde je sreća? Koju veća? Gde je sunce, zora kad svanjava? Gde je sreća? Koju veća. Ako nisam suđen tebi, ako nije ljubav prava, što te onda život stalno na mom putu zadržava? Ako nisam suđen tebi, ako nije ljubav prava, što te onda život stalno na mom putu zadržava?
digitalni produkti specijalno. Za digitalizaciju, za digitalni produkti. Ostani s Bogom, neke sreća vrati, a ja ću negde naći svoju sreću. Sve što je lepo, život mi uskrati, zašto te nema, izdržati neću. Sve što je lepo, život mi uskrati, zašto te nema, izdržati neću. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo sam. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo sam. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj. Za mene samo sam, znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Bravo, bravo, dragi, ovo je bilo specijalno za našeg donatora koji je ovde stavio bakšiš, 350, digitalni da. Produkti. I ovaj, samo da kažem da je Vida Pavlović bila u stvari za Bobana Stojanovića, izvini Bobane, ja sam permutovala. Permutovala sam zato što mi ovaj Đorđe, moj nudista, piše. Pa se ja evo, tako pevali smo ti drugo prebacim, ali nije bila ono ta. Treba, da. Ali eto, računaj ovu prestaću kao tu. Da te volim, jer to je ta. Ima dosta želja, pozdrava, čestitki. Ja bih sada malo pustila Miru da, da Mira, ona... Da opeva jedan miks lepih pesama u skladu sa situacijom. Može, yes. Ovako jedan. Ja volim nju da slušam. Miks jedan da malo Mira. Ajmo da Mira naša to onako majstorski odradi. Ajmo, zbog tebe, zbog tebe. Pa gde Od zore do zore,
Za Momira, kaže, od Nikole Stublinca, ako sam dobro pročitala, možda sam Tođi. Pogrešila malo ovaj... Hoće da kažeš nešto, Momire? Hoću može samo mikrofon, Momiru. Evo ga, Momire. Jel može ovaj mikrofon? Samo da ja uđem, naravno može. Pričaj, Momiru, slobodno. A što ne bi moglo? Poštovanje, gospođa Branka, drago mi je da sam ovdje u vašoj emisiji. Drago mi je da sam na televiziji Slobodi, koja je stvarno izuzetna televizija. Ovo je stvarno jedna prelepa emisija. Drago mi je da me moj veliki drug, moj veliki prijatelj Dragi pozvao. Imate sjajnog urednika, to moram da vam kažem, da je stvarno boljeg urednika niste mogli izabrati. Moj hvala, Dragi hvala. Tomić je moj brat, moj kućni prijatelj i želeo bih da pozdravim hvala. Moj orkestar, se čuje. Predstavim sjajne ove lepotane koji su stvarno uvijek uz mene, to kamera su moje, na njih. Moja braća, moji drugari i stvarno mi smo ono, onako, kao jedna familija. E, to hoću da kažem. E, hoću da pozdravim mog druga Nikolu i hoću da pozdravim sve gledaoce koji nas uživo prate i koji će ovo pratiti. Veliki pozdrav, braćo, drugari, sestre, drugovi, da ste živi, zdravi, da vam je sretna Nova godina i da vam je sretan Božić i svi koji slave danas imendan, nekim je Sveti Stefan Stefan. Sveti Stefan na zdravlju.
nek su živi, zdravi, da im dao Bog sreći, zdravlja 100 godina. Stefan, iste, da, kod nas ovamo svi. Nema veze, mi u Srbiji onako sve prekrstimo, nije strašno. Stefan jeste, ali može i Stevan i Stefan. Zovi me i Čaša, samo me nemoj razbiti. Tako se kaže, a mi smo i onako skloni da malo to dvosmisleno. Evo, ja sam Singera prekrstila u Swingera, to je to, kraj, brate. Prema tome, to je to kod nas. I želeo bih da pohvalim moju koleginicu Mirjanu Šišić, svaka čast koleginice. Sjajna, izvanredna i prelepa, kao i uvek. Ljubim te, živa i zdrava bila, samo tako nastavi i daleko ćeš dogurati. Kaže Roki i Šida, pozdravlja vas. Veliki pozdrav, veliki pozdrav za mog druga Rokija, za Šid, veliki pozdrav za sve. Svi nas gledaju, čoveče. Svi nas gledaju, slavno vidi. Uredniče, napravimo. Pa pozdravi, mnogo pozdrava ima za Dragog, mnogo za pevačicu. Ko bre mene pozdravlja osim onog nudiste? Niko, šta je? Ne volite me, a? Vole, šalim se, šalim se, naravno, ima pozdrav i za mene. Ja da se zahvalim Momire, hvala puno na lepim rečima, hvala na tome što ste se odazvali pozivu. Tako treba, može i dobro došli ste uvek i ovako da se napravi jedna specijalna emisija, pošto ste vi najbolji romski orkestar i mi imamo specijalne emisije posvećene i romskoj muzici i Romima. Sve to treba da bude na narodnoj televiziji, da se vidi, da se čuje. A i znamo, nema zabave i veselja bez dobre romske muzike. Tako je. Nikada tako nije bilo i to je tako. To će biti uvek. Uvek, tačno. Pamti veka i da smo bili zdravi. Meni prosto srce zaigra. Može da pevaju, da sviraju ovo novo komponovano, lepo je. Lepo, volim da, sve da čast, čujem, je, okay, ja. Ali... Srce i duša. Srce znači, kada je, igra i duša, to je samo uz dobru romsku pesmu hvala i muziku. Puno, hvala puno. I dobro došli i uvek ćete... Hvala. Hvala. Evo, ako može za mene da opeva Mira pesmu Nije, nije gotovo, ljubit ću te ponovo. Ja volim tu pesmu, evo. Dobro, dragi, bit će jednog dana gotovo kad ja se naljutim. Nikad se ti nećeš naljutiti. Čekaj, ti ja voditeljski tandem. Ja sam mislila da ti pevaš to nekoj drugoj. Ja pevam pa sam tebi. Ljubomorna. Svaku pesmu pevam tebi. Pa naravno da nije gotovo to. Tek nego... je počelo. Tek je počelo. Igra je tek počela. Ajde da nazvajimo da smo živi, zdravi. Da smo živi, zdravi. U zdravlje, to je taj live muzičko veče. To je taj live. Živi, zdravi, bili. Srećan Božić, srećan Sveti Stefan Kostari. Nova godina, Sveti Stefan. Nova godina je prošla, idemo sad. Uskoro i pravoslavna. Sad je pravoslavna nova. Srećni praznici, da ste mi živi i zdravi. I veliki pozdrav za Milana Plavšića Čomija. I pozdravljamo sve gledaoce naše televizije Sloboda. Idemo! Kad osvanu tužne zore, ćute usne moje.
ako tako mora. Ako tako mora, da se jednom odmorim od svega. Čerma devla, jagori, jeg jagori romali, na cipri, na bari, čerma devla, jagori. Thank you.
Bravo, momi, bravo, orkestar, svaka čast. I sam Paganini bi pozavideo ovakvom sviranju na violin. Violino, ti što sviraš i u moju dušu diraš. Svaka čast, još jedan aplauz. Inače, ja bih zamolila našu Mirjanu. Znam da imaš novu pesmu, da se nedavno pojavila. Ja sam čula, zaista izuzetna je. Da li možeš našim gledaocima da kažeš gde mogu da poslušaju tu pesmu? Tako je, pesma je već izašla na YouTube kanalu, je možete da je preslušate. Može da ima sve njen naziv i nadam se da će vam se dopasti. Znači, još jednom kaži kako se zove pesma. Kako se... Može da ima sve. Može da ima sve. Znači, pesma. YouTube Mirjana Šišić Tako može je. Da ima sve. Se zove nova pesma Mirjane Šišić koju je pre neki dan prezentovala na YouTube. Pisao je Stevan Simunović. Uskoro će je pevati i sad ovde da čujemo na televiziji pisa, kao playback kada budemo snimali playback. YouTube kanal Mirjana Šišić i pesma... Može da ima sve. Može da ima sve, a što ne bi moglo da ima sve i preko svega ima da bude. Mirjana, ko je napisao tekst, pesmu, jel želiš to da... Naravno da želim. Kažiš. Biće mi čast i zadovoljstvo da predstavim ljude koji su napravili. Ja se nadam da će biti hit. Stevan Simunović je pisao tekst i muziku i Kobac aranžman. I ovim putem... Stvarno je pesma super. Ja sam je slušao nekoliko puta i sviđa mi se. Mogu malo i da ti opevam. Može da ima sve. Bravo. Kaže Jelena. Čast, bravo. Dragi je ponos našeg Šapca. Pozdrav za Jelenu. Branka, volimo te, hvala, veliki Jelena. Pozdrav. Đorđe, šta da ti kažem? Kako ono peva, je Zorica Brunclik, Đorđe, Grožđe? Brena, ja mislim Đorđe. Sladak si ko Grožđe. Gledaj, Đorđe, nemoj da pišeš te čarape i te gluposti, brate, ovo je muzičko veče, rekla sam ti, ako te to zanima, ideš na moj OnlyFans, ima tamo svašta zanimljivog. A ako baš želiš toliko da me upoznaš, izvoli, dođi, brate, ovde kod nas na live muzičko veče u studio. Dođi da se upoznamo, pa eto, vidim predlog, možda dragi bude kum, da vidim, ja sam žena, da za udaju možda mi se svidiš. Što da ne, pa nikad to se ne zna. Pa, ako ima pare za čarape, ima i za vile. Pa ne trebaju meni pare, meni treba ljubav, pa dragi. Zna, pa znam, ali vidiš. Meni pilići donose pare. Piju. Malo šale. Da li želi neko od našeg orkestra ovde malo da dođe do nas, da nazdravimo, da ispričamo neki vic, malo da ćaskamo. Dođi da kaže. Ja sam malo slabiji govornik. Ajde, živeli neka, nema veze. Ajde da popijam. Evo, ajde, da sad ćemo da... To nisam loš, volim da nazdravim. E! Sveta Božić i Praznici i Sveti Stefan, pa i Stevan. Stefan i Božić i Nova godina i pred sve. Zdravlje, evo kaže, puro zdravlja, sreće, slobi, posla, želimo našim muzičarima puno. Tako posla. Je, da ove godine ne dođe radi. Naravno, ja želim svim muzičarima, a i ugostiteljima gde spadam i ja, moja branša i sve, jeste, da se sve vrati u normalu i da vi svirate, pevamo, igramo. Daće Bog da ovo sve prođe i da se opet veselimo. Daj mi mikrofon, Miro. Veselja, svadba, da. Diskoteke, folkloteke. Svi su uskraćeni mnogo. Opet mi smo takav narod, volimo da izađemo, da popijemo, da se družimo, da nazdravimo. Upravo tako. Znam, dosta ljudi ovako je odložilo i veselja svoje, i svadbe, i jeste, krštenja. Ali se čuo. Da, ali se svi nadamo da će to proći. Nadamo se, opet kažem, da će Bog da sve prođe, da naš dragi opet zapeva na naše veselja. Da i vi da zasvirate da će Bog. Na sva veselja. Kaže, pa dobi. Mogu da. Pitaju te gde si, Mirko Draganić te pita, gde si služio vojsku? Gde je služio vojsku?
Je li na Vraćenovice kod Bileće? Da, jesam Mirko. Služio sam baš tamo na Vraćenoviću kod Bileće. Pilatovci, taj ceo kraj kod Nikšića, 70 km od Nikšića. Pilatovci, Vraćenovići, Dedovci, Vučiji do. Tako da, eto, Mirko, da, sve sam zapamtio. Evo, Mirko Draganić je drugar iz vojske. Evo, pozdrav veliki za Mirka. Evo, kaže... Evo, znači, Rale, budi, pazite, ljudi, ovo je muzičko veče. Paz, nemojte pisati, molim vas, gluposti, lako mi blokiramo. Ja ne želim da blokiram. Ja baš volim interakciju s publikom, jer nemam ni jednu tabu temu i mogu na sve da kažem. Ali ovaj Rale, pošto je malo pre pisao da mu je nikad gori i dosadniji čet, ne mora onda ništa ni da piše, izađi iz četa i ćao. Ali sad se promenio je mišljenje, vidiš. Ali on kaže dosta mu je sa mnom pola sata. Braka. Pa braka. Ne bi izdržao ni 5 minuta, Rale. Boga mi, Rale. Pobegao bi glavom bez obzira. Kao i mnogi pre njega koji su pobegli, jer sam ja mnogo teška žena i osoba. Ja ako ne bijem partnera, onda ga mučim. Evo za Sanelu specijalno slike mog života. Evo, kaže Rale, šalim se, dobri smo. Okej, Rale, sad smo se izmirili. Dragi, kaži ko želi pesmu. Sanela je rekla da je dragi, otpeva slike mog života. Eto. Sve ti je oprošteno, Rale, dođi da me ženiš. Marija Latinović, veliki pozdrav i hvala Darko Grbić. Pevač je dragi. Darko Evo, Grbić. Dragi. Ajde Tomić. Neka peva, dragi. Može. Dobro, D je pored. Tako imam debele prste pa kačim dva slova. Hvala na pohvalama. Srećno. Idemo. Može. Svaki dan sa tobom, ko slika je bio. I svaku je sliku tugom obojio. Slike mog života obojene sivo, što sam tvoje bila. Sad je srcu krivo, što sam tvoje. Sad je srcu krivo. Pozdrav za Dušicu i Korić. Evo, pozivamo te Dušice u jednoj od emisija da gostuješ kod nas. Suza moja, neka ti je prosta, ne želim te više, čak ni kao kosta. Slike mog života, oboje ne sivo, što sam tvoje bila. Krivo, što sam tvoja bila, sad je srcu krivo. Ajde!
duši ti gresi, sve ružno sa sobom od mene odnesi. Slike mog života, ovo je nesivo, što sam tvoja bila, sad je srce krivo. Sad je srcu idemo jedan girmol, kaže ovako. Lagale me tvoje oči, lagala i duša, a bila sam tvoja senka, što čuti sluša. Lagale me tvoje oči, lagala i duša, a bila sam tvoja senka, što čudi sluša. Tražit ćeš me u dodiru sunca, tražit ćeš me, ali bit ću daleko. Zora, više ne znam koja, šta se meni sprema, od kada te nema. Šta se meni sprema, od kada te nema. Šta me sutra tebe, šta sam jadna, ne
da ponovo da pozdravim sve naše gledaoce televizije Sloboda. O, pa to je taj live, to je taj live. Male tehničke smetnje. Ja. Muzika toliko dobro svira da probija ovde ton. I to je to. Ja sam ovaj, bio, ja. Ja bih poželela, takođe smo zaboravili da poželimo i Republici Srpskoj dan državnosti. Ovaj, pa ovim putem evo, čestitamo dan državnosti. Puno pozdrava pristiže. Pozdravljamo gledaoce iz Nemačke, pozdravljamo gledaoce iz Beča, pozdravljamo gledaoce iz Sarajeva. Znači, gledaju nas gledaoci širom sveta i nama je to drago, jer ipak mi kao televizija postojimo tek ukupno 3 nedelje. Trudimo se da ispunjavamo sve vaše želje, trudimo se zaista da raznim temama, raznim gostima, raznim prigodnim sadržajima ulepšamo ove praznične dane. Ponovo da kažem, večeras sa nama Mirjana Šišić, Dragi Domić, naš inače muzički urednik koji dobija ovde mnogo pozdrava, čestitki, pohvala, porudžbina. Zaista ja ne mogu da stignem da iščitam sve. Pozdrav našem drugu Neši Dionisu koji je rekao, zna dragi šta volim da otpeva još njegovu pesmu. Pozdrav za Vukicu, inače moja prijateljica koja traži pesmu Svađalice moja mala, a ti ćutiš već 3 dana. Tu nam je u gostima naša draga gošća Jelena Jovanović, Nemica zvana. Dobro veče. Može li to na nemačkom, pošto nas gledaju sada u Beču, u Nemačkoj? Ajde, Nemice, kaži. O, Nemice, zergut, zergut. Čekaj, samo sekund. Pa to je taj live, brate. Ja sam izgleda isključila. Da si sad čuo? Ajde, ja se izvinjavam. Jelena Jovanović, Nemica, pozdravlja sve gledaoce na nemačkom, jer nas gleda dosta gledaoce iz Beča, iz Nemačke. Ajde da čujem. Liebe Zuschauer, ich wünsche euch einen schönen Abend live aus dem Fernsehstudio Freiheit na Srpski televizija Sloboda. Nech vašen, ali bat jebi ga. To bi rekao her Šika, moja Šika, muž puž. Nema muža, ali vidim Đole ozbiljan, želi da me ženi. Traži od Dragog Domića da nam bude kum da peva pesmu. Rale, pozdrav za Čikago. Sad sam te slušao. Pozdrav za sve. Sad moram da ti kažem da sam te sad hvalio kao muzičara. I ja kažem ovako njima, kažem ja slušajte, da vam kažem nešto. Branka je ozbiljan lik. Da ne bih u životu nikada pristao ni za koga u životu ovako nešto. Ti si jedina osoba zbog koje sam ja ovde večeras i zbog koje ću uvijek biti tu. I evo sam moram da ti prenesem da sam te malo pre ogovarao tamo i rekao muzičarima, slušajte, Branka je ozbiljan lik, hoću ozbiljno da svirate. Hvala, dragi, puno. E, tako da znaš. Mi smo, ovaj, pored toga što smo i zemljaci, i komšije, i prijatelji, mi se zaista uzajamno volimo i poštujemo. I hvala ti, ja sam počastovana što si ti pristao. Ja moram da kažem, ova televizija je 3 nedelje startovala. I ti si jedna ozbiljna osoba. Mi se trudimo, sve je ovo na dobrovoljnoj prijateljskoj bazi. Mene kad neko pita kakva je Branka, ja uvijek kažem, slušajte, Branka je ozbiljan lik. Možete da pričate šta hoćete, ali ja znam koliko je ona ozbiljan lik. Koliko je ozbiljan i biznismen i profesionalac. I ja nikada ne bih u životu pristao za svakoga da dam svoje srce i dušu koliko ti to zaslužuješ. Tako da hvala ti što smo prijatelji. Hvala. I što se volimo. Hvala i tebi, dragi, puno.
Eto, morao ja sam to sad cenim, poštujem to i nadam se da ćemo zajedničkim snagama uspeti da ovu našu malu televiziju u povoju dignemo Hoće. Na noge. Ovo je kao novorođenče u povoju koje treba tek da se digne na noge. A ja sam tebe Hoće. Zvala kao prijatelja, a isto tako kao velikog umetnika, velikog profesionalca koji ima i znanje i talenat i ne znam više, bilo bi suvišno da kažem kada su komentari sve govore naši gledaoci koji Evo i Rale nas kaže hvala Branka, gledate se širom sveta samo da znate. Hvala Rale, pošto mi je Rale rekao da sam idealna za parove, pa se izvinjava da me nije uvredio. Rale, nisi me uvredio. Znaš onaj vic kad je majka Muju tražila u školi, pa idu super đaci, pa odlični, pa dobri, pa ono ponavljači, dovoljno i na kraju vrata samo Muja. Za mene ne treba reality, dovoljno sam ja kao Branka, ja sam sama po sebi živi reality. I ova televizija jeste live program da je kao jedna vrsta realitija gde imamo interakciju sa vama, gledaocima, gde možete uživati uz lepu muziku, uz poručbine pesama, da se malo i nasmijemo, to nemojte zameriti, ja volim da se šalim, ali bez šale ništa, naročito u ovim vremenima treba, jel tako, dragi, naravno, biti optimista, naravno, šaljivđija. Naravno. Mi se inače šalimo i ovako privatno, a malo naša publika, da prenesemo publici, naravno, naravno, malo tog optimizma, jer mislim da nam je svima preko potreban, ovo su zaista teška vremena. Unazad 30 godina, nažalost, Srbija živi u teškim vremenima, stalno je bilo nekih problema. Sada je ova korona globalni problem. Ja se nadam uz Božiju pomoć da će to ove godine da se završi, da će dobro pobediti i da će nam biti svima bolje. Nemica je došla, malo da popričamo. Nemice, šta ti misliš? Uzmi mikrofon, Nemice. Nadam se da je uključen. Ajde, probaj. Halo. Jeste čuli, Nemica? Nemica navalila na nemački, pa to ti je. Nemice? Tako je, Rale, nije to za mene. A da li je to za našu Nemicu? Da smislimo mi na televiziji Sloboda jedan reality isključivo na nemačkom. A onda Nemica da priča, kaži Nemice nešto na nemačkom, još poželi nešto lepo našim gledaocima, a ja ću samo, pošto znam ono, sprechen Sie Deutsch nicht verstehen i ono, gutaben i to, ja ne znam puno, ja ću onda vikati o, ja, sehr gut. Also ich wünsche allen meinen, unseren Zuschauern ein frohes neues Jahr, viel Glück, Erfolg und Gesundheit im Jahr 2021. Kaže Gotovuša u srcu, pozdrav svima iz Gotovuše na Kosovu i Metohiji. Pozdrav također za Kosovo i Metohiju, za Čikago, za Sarajevo, za Nemačku, za Beč. Znači, gledaju nas ljudi širom sveta i meni je drago, ovde su veliki pozdravi. Pozdrav mojoj prijateljici Vukici, uzajamno svađalice, moja mala. Ne bih puno da dužim, ovde su želje, pozdrav i čestitke. A ja bi moju lepu Miru Šišić pozvala ovde sada da bude trojac, jedan ženski, da ulepšamo našim gledaocima ovo veče i da najavim neki opet miks tvojih prelepih pesama, mislim, pesama koje ti prelepo izvodiš. Tako da vidimo sa orkestrom da li se Dragi dogovorio. E, da, i moram još jednom da pozdravim kolegu Vuka, koleginicu Mariju, Svetlanu, koji nisu večera sa nama. Neko je prokomentarisao Vuk, ja Vučica, to nije tačno, Vuk je meni kao brat, kolega. Vuk inače traži ženu da se ženi, tako da nemojte spajati pogrešno. Ja sam jarac u horoskopu, mogu da budem koza i ovako mekećem po ceo dan i sada. Tako da to je to, malo da se našalim i na svoj račun. Ja tražim nekog opasnog lava, jakog onako.
ili ovna na brvnu da se borimo. A da vidimo... Idemo jedna igračka, Mira Šišić. Ajmo! Mira Šišić peva jednu igračku za sve. Hoće biti neka svađalica posle. Ajmo. Može. Ajmo, momci, jednu igračku. Montenegro, Crna Gora, pozdrav veliki za Budvu, Primorje. Pogodila ova pesma, ali mene uvek kad pogode te emocije, ja ne želim to da pokažem, pa se onda malo ja karikiram malo šalu na svoj račun, pa kao suze, ja kao viski, znaš, ono, pa šta ću, alkohol, tuga se leči, topi u alkoholu. Evo, pristiže puno pozdrava, još jedan pozdrav za najboljeg muškog voditelja Vuka, Vuče, Vuče, Bubo, Lenja, ide iz Arilja, iz Ivanjice. Biće i Vuk s nama, ali ovaj Vuk je
sa majstorima, ima radove u kući i pozdravljamo ga ovaj put. Kaže, promenite brzinu četa, tehničari promenite. Kaže, ako može pesma Jesen dođe, ja se ne oženih, oženit ćete se, ja vam želim svi da se žene koji nisu oženjeni, vreme je to. Kaže, svaka čast za pevačicu, Vlada i Ljilja Đurđević, veliki pozdrav za njih. Hvala puno, veliki pozdrav. Oni su naši inače stalni pratioci i Vlada i Ljilja Đurđević. Za Vladu i Ljilju. Da. Mada ima još pozdrava od Vlade Selović, kaže pozdrav za dame. Rale, hvala Rale, jesam luda, luđa sam od Vuka, naravno, ko može sa mnom da se ovaj poredi? Teško, ko? Šalim se, naravno. Onda kaže, pozdrav za Ivana, onda kaže Žika Pavlović, dragi legendo, pozdrav iz Švedske, samo veselo. Znači, gledaju nas ljudi širom sveta, pozdrav za sve gledaoce, kako iz Srbije, tako iz ex-Jugoslavije, dijaspore, naravno, Amerika, Amerika, niko se nije javio iz Australije, ali nadam se da je tu Kosovo i Metohija, svi ovaj, pozdravljaju. Da vidimo, tražili su pesmu već nekoliko puta, ali brzo ide čet. Nije od Ceke rođena s Vukovima, ali to može, to volim. A samo sekund, tražili su nekoliko puta, ja se izvinjavam, Čet je otišao. Ponovite kome nismo ispunili. Svađalica, moja mala, onda Ceke s Vukovima i Jesen dođe, ja se neoženih i tražila mi je ovde stalna ova naša Jelena Vranjanku. Ja sam nekoliko. Mirjana će da otpeva Kralj ponoći po specijalnoj želji naših muzičara, a ja ću da otpevam pesmu ko to peva moju pesmu po specijalnoj želji. Muzičari imaju dve želje, Mira da otpeva sada Kralj ponoći i ja nakon toga ko to peva moju pesmu. Pozdrav za Maji, Maji, da, da, da. Pišite nam, poručite, tu smo za vas i zbog vas.
Ali ovo je taj live gde mi uživo ispunjavamo sve vaše želje, pozdrave, čestitke, prenosimo. Pesma Jesen dođe, ja se ne oženih. Jao, koliko ima neženja, šta je ovo, udavače, javite se. Imaćemo poseban čet ono, za sklapanje brakova, za poznanstva. Kaže Darko Grbić, nema moje pesme već sat vremena. Darko, izvini, čet brzo ide, napiši ponovo ako ti nije problem, ne mogu da se vraćam na početak. Ostala je pesma sa Vukovima, onda Svađalica, to obavezno. Ispunili smo Andriju od Ane Bekute, sad je bilo. Idemo, ko to peva moju pesmu, specijalno od muzičara za Branku i sve nas. Evo, ja ću da odem kod njih sad. Ostavljam se
svake noći u suzama, pesma mi je prva ljubav i večita moja tuga. Pevajte, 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 na nama ostavljam sve. Bravo majstori, to je taj orkestar Momira Jovanovića i njegovih kraljeva, njegovih najboljih novosadskih muzičara. Tako se svira, tako se peva. Evo, ja se nadam da ste uživali uz nas, da vam je bilo lepo. Branka, želiš nešto da dodaš? Evo, da, naravno. Evo, stižu želje, pozdravi, čestitke, kaže dragi Domić, kralj srpske muzike. Zaista ovako, ja bih rekla svim našim gledaocima da će svake subote live veče biti muzičko u organizaciji našeg muzičkog urednika dragog Domića. On će dovoditi razne orkestre, razne pevače, razne goste. Nekada kada je u mogućnosti, bit će i zajedno sa moj dvojac, moj tandem. Tako je. Znači, on i ja zajedno da časkamo. Kako bude mogao doći ću ja, ali... Možete očekivati svake subote da će da vam dođe neki pravi, dobar pevač da vas zabavlja i da ispunjava vaše želje na televiziji Sloboda. Tako je, dragi. Ja još jednom da poželim, znači, srećan Božić, srećnu slavu Sveti Stefan, zatim Dan državnosti Republike Srpske, da pozdravim sve gledaoce širom sveta, u dijaspori, ex-Jugoslaviji i da vam poželim srećne praznike, da ste nam živi i zdravi i za kraj, ne znam šta bi... Može, evo jedno kolo. Mogla da poželim, osim da svi budemo živi i zdravi,
neće moći dalje pesme. Žao mi je, jer mi smo i probili termin od planiranog, 2 sata je planiran ovaj live, ali nadamo se da ćete sledeće subote biti s nama, pa možete unapred već napisati na našoj stranici Televizija Sloboda i Televizija Grupa da poželite te vaše želje, pozdrave, čestitke, da bismo mi već imali neki spisak i da bi mogli da ne prekidamo, što manje da pričamo, a što više da pevamo i igramo, naravno. I još jednom veliki pozdrav za sve. Ljubimo vas, volimo vas, Mirjana, dragi. Laku noć. Ćao. Posle ove emisije ostanite s nama, ide emisija o ekonomiji, malo teška tema, propali smo skroz. Ekonomija, Branko Dragaš, kakva je situacija sa ekonomijom? Pa nek se sve završi sa muzikom na kraju. Laku noć! Ćao! Ćao!